Kragujevčani su oduvek imali dobar i istančan ukus kada je reč o muzičkoj sceni i o muzici. Kragujevčani su, dakle, uvek znali da prepoznaju kvalitetne i dobre muzičare, tako da su sa naše kragujevačke kaldrme potekla brojna poznata imena u različitim muzičkim žanrovima upravo iz Kragujevca. Jedan od njih je i Zvonko Pantović Čipi. Ove nedelje gostuje u emisiji Sugrađani. Sneg mi donosi zlo, zar sam kriv ja za to? Poslednji dah bi da dam, samo da mogu da znam, kome sad dišeš u dlan, s kim čekaš dan. Kragujevac je nekako od uvek bio grad dobre muzike, prave muzike, počevši od Smaka koji je ostavio neizbrisiv trag, a kasnije su nastale neke nove generacije koje su se okupile u grupi koja se zvala Bledi Ruž, kada su devojčice vrištale i kada je bilo do 1000 mladih Kragujevčana, srednjoškolaca i starijih osnovaca na nekim žurkama, svirkama u gradu. Tako je zapravo sve počelo, je li tako, Čipi? Pa jeste. Bilo to onih nekih krajem 80-ih godina i ta tvoja najava, znaš, sa tim podsjećanjem kako je to tada imalo i ime i to, ja sam tamo neki put ljudi pitaju, moram da malo se zamislim pa da se prisjetim kako je to sve počinjalo od onih školskih dana, pa srednjoškolskih dana, pa kasnije nekakve ozbiljne karijere, ali eto, hvala ti na toj najavi. I drago mi je da možemo da razgovaramo ovako u tvojoj emisiji. Puno toga ljudi, bar neki Kragujevčani znaju, ili oni malo stariji, znaju kako je to sve i počinjeno, kako je to sve izgledalo. Najkraće bi to, kada bih hteo da kažem kako je to, najkraće bi mogu da objasnim što bile to doba nevinosti i rock'n'rolla. Da, ali to doba bezbrižnosti je odavno prošlo, umeđu vremenu se mnogo toga desilo u tvom muzičkom životu, naravno i privatnom. Kad je zapravo počela ozbiljna priča oko tvoje karijere? Pa, znaš kako, mi smo odmah nakon služenja vojske, znaš, dok se još nekako ekipa, dok smo još svi imali te obaveze da idemo u vojsku, ono, posle srednje škole, znaš. Odmah nakon toga počeli smo da se zbiljnije bavimo muzikom u smislu da smo počeli, recimo, da sviramo kafiće i bašte, kako danas kažu, klubove u Kragujevcu. Bili smo, dakle, klinici od po 19 godina i svirali smo nekakav rock'n'roll malo tu u bašti Doma omladine, kao predgrupe nekim drugim grupama, nekad bi napravili neki svoj koncert s nekim svojim autorskim pesmama koji su kasnije snimljeni na pločama. Ali smo svirali po baštama, recimo, i po kafićima rock'n'roll. Dakle, kako bih rekao, tezgarali bismo, kako se to danas kaže. I to je dobra škola, znaš, tu se stiče i iskustvo, i kondicija, i popriješ svoje sviračko znanje i sviraš stalno. Znaš, recimo, primjera radi, ne znam, vikendima smo svirali tu u Akademiji preko puta, bio je klub, u stvari Tapas, ispod Tapas je bio jedan klub koji se zvao Akademija, mi smo bili klinci i tu smo svirali rock'n'roll, recimo, petkom i subotom, recimo, ili bismo onda u nekom, ne znam ko se toga već seća, Flamingu, recimo, tamo svirali svaki dan rock'n'roll. Možda je to klasična priča kako band nastaje, kako nastaju pesme i kakvi su početci uopšte bili. I naravno, tada se još nismo zvali Osvajači. To je bio nukleus grupa Osvajači, istina je. Svirali smo i Uroš Popa, Miša. I, kažem, svirali smo rock'n'roll i zarađivali smo fino od toga, znaš, svirajući po klubima, po gradu. Da, ti si završio srednju tehničku školu, a posle toga si krenuo na studije fizike. Naravno, nikad nisi radio u struci. Ne. Prosto ne mogu ni da te zamisle ljudi kao u tom, toj ulozi. Da sam završio fakultet, vjerojatno bih bio očajan profesor fizike. Ja u stvari radim ono što najbolje znam. Mene je muzika i odvukla od fakulteta i to je, posvetili smo se jednom trenutku baš tome do Koske. Nekako je bila stara država, ona velika, imao si ambicije koje nisu bile nerealne, znaš,
da se snimi ploča, da imaš nekakav rock hit i da kreneš na turneju po Jugoslaviji. Mi smo jednim delom te svoje snove i ostvarili, svirali smo dosta gradova po toj ex-Jugoslaviji, još pre raspada same te zemlje. A, kažem, drugačije vreme je bilo. Mogao si da, bilo je velika država i postojalo je i tržište i postojalo je mogućnost da se baviš profesionalno muzikom na pravi način, dok je rolom, znači, na pravi način. Da, svi se sećamo, odnosno mnoge generacije sećaju Socijalističke federativne republike Jugoslavije, koja je imala preko 20 miliona stanovnika, biti popularan i uspeti u toj državi sa 6 republika i 2 autonomne pokrajine i nije baš bilo tako jednostavno i lako. Kako je to izgledalo u tvoje vreme? Verovatno je put od, kako se to kaže, od trnja do zvezda. Tako bukvalno i jeste u životu. Pa jeste, nije bilo jednostavno, zaista. Prvo morao si da imaš ozbiljan kvalitet, jer tako u jednoj konkurenciji kako je bila stara Jugoslavija, gde su bili veliki bendovi, neki od njih i dan danas postoje. Dakle, hrvatska, sarajevska scena, beogradska scena, Parni Valjak, Čorba, Bilo Dugme, Smak, naravno. Pa tu je bila Azra, pa Tomci. Da bom, znači, strašno kvalitetni i veliki bendovi, trebalo je sebe staviti na mapu u takvoj jednoj konkurenciji. Mi smo imali prvo, ono što se podrazumevalo, to je kvalitet. Nisi mogao da sviraš da nemaš kvalitet, znaš. Znači, mora si da znaš da sviraš, mora si da imaš i neke pesme i mora si da imaš možda delić sreće, znaš. Mislim da je malo i sreće igra u svemu tome. Mi smo imali neke pesme koje su postojale već nekoliko godina, recimo. Pesme sa prvog albuma su 4 godine starije od vremena kad su snimljene, znači napravljene polovinom 80-ih, snimljene tek 90-ih. A taj moment sreće kod nas je bio poznanstvo sa Lazom Istovskim, koje datira još od vremena kad smo mi svirali kao predgrupa grupi Smak. Upoznali smo, naravno, svi smo se poznali, smo bili klinci koji su hteli da sviraju neku kvalitetnu muziku, oni su bili stari iskusni muzičari, to poznanstvo sa Lazom iz tih godina je 90-ih, kad su već neke pesme sazrele, onda dobilo svoju vrlo bitnu ulogu. Nazvali smo Lazu, čuli smo da ima dobar studij u Beogradu i nazvali ga, otišli kod njega sa tim našim demo snimcima, koji su bili u stvari prva ploča grupa Svejači. Igram igru sa njom, igram sve sa da gubim, možda sam i lud, što je tražim, vodim neki svoj rad sa ljudima, a kad padne noć, sve po starom, ja sam opet sam, od nas drugima. Pijemo kaficu i pričamo o lepim stvarima. Čipi, kako izgleda biti popularan, kad ideš u ulicama, svi znaju ko si ti? Pazi, to je lepi osjećaj. Muzikom se čovjek počne baviti, barem u mom slučaju, a i u većini slučajeva, znaš, voliš da te ljudi vole. Mislim, svi smo gladni ljubavi, znaš. Maštaš da ljudi pevaju tvoje pesme. Pusti to je moment, devojčice su, verujem i dan danas, kao i neki kad su oni bili klinice, znaš, vole kad vide da si na bini, okrčiš gitaru, pevaš neke lepe ljubavne pesme, znaš. Imao je tu i tog momenta, ali prijatelj osjećaj, ja sam, kroz život smo prolazili razne faze, znači prolazili smo faze od da smo bili popularni klinci, popularni momci, popularni ljudi, znači to nas uz ovaj posao prati godine. Znaš, i onda se čovjek valjda nekako i navikne na to. Bilo je tu i momenta ultra popularnosti. Tako smo prošli sve te faze, ali kad govorimo o popularnosti, a govorimo o mom rodnom gradu, u Kragujevcu, znaš, tu onda to dobija drugu dimenziju. Ovde ti ljudi, ovde ne moraš da budeš, verovatno i nisi zvezda, ovde si poznat sugrađanin, znaš, poznat čovjek koji živi u ovom gradu. Tako da, znaš, taj osjećaj da sam popularan ovde ne kažem da se gubi, ali je potpuno drugačiji odnosno ono kad, šta se dešava kad odeš u drugi grad da sviraš, kad odeš u Sarajevo i u Beograd ili mi sviramo ne samo region, nego i inostranstvo i druge kontinente. Drugačije je to, popularnost je jedno u tvom gradu, a možda bi ja to nazvao, eto, popularnost, a slava je recimo tamo negdje, znaš, kad odeš. Da, kad govorimo o slavi i o kvalitetu i o popularnosti, upravo kompletna priča o kojoj smo predstavili građanima Kragujevca kroz ovu emisiju odnosi se na kvalitet u muzici koji je prepoznatljiv,
Tako je došlo i do ponuda, pa si ti živeo neko vreme u Grčkoj i radio, svirao na obalama gde je zahtevno tržište, da kažem, za plasiranje te muzike, svi koji dođu na odmor hoće kvalitet prve klase, je li tako? A posle si bio i u Americi, otišao na 2 meseca, ostao 10 godina sa određenim prekidima. Morao si da budeš kvalitetan. Nije, u Kragujevcu... To se podrazumevalo. To se podrazumevalo, znaš. Te neke škole koje smo i prošli, gde su nam uzori bili Smak i neki stari muzičari, stvarno je tu, to je podrazumevalo visoki kvalitet onoga što radiš. Eto nam je kasnije pomoglo da napravimo i te neke dobre pesme koje su odraz onoga kako smo mi videli muziku. I pomoglo nam je kasnije da kada bismo svirali i u zemlji i u inostranstvu, to zvuči kako zvuči. Lepo, rekla si lepo da niko neće da te angažuje negde na strani ako ti zaista ne vrediš. Mi smo jedno vreme zaista svirali u Grčkoj, živili u Grčkoj, jer to je bilo neko vreme između dve ploče, kada je ovde bilo zaista teško uopšte baviti se tim poslom. Bilo je to 90. godina. Druga i treća, mi smo jednostavno otišli na jednu turnejicu letnju, poletovali smo u Grčkoj ostali godinu i po dana. Leti bismo svirali za turiste, a zimi za Grke, po cele severne Grčke, dobacili smo čak i do Atine. Tako da, to je još jedno iskustvo, a nakon toga je došlo druga ploča i treća ploča i šta ja znam, one kasnije radaju i onda su otvorila vrata i Evrope i Amerike, tako da sam ja puno svirao po Evropi, nema mesta gde nismo svirali, a da žive naši ljudi. Amerika se isto desila pomalo slučajno, a eto, potrebala je 10 godina, da sam ja više... Kako je živeti i raditi u Americi? Pa, Amerika zasenjuje, znaš, Amerika je zaista, kad ljudi... Amerika je lepša nego na filmu. Uživo je, znaš, ne može bilo kakav snimak da prikaže kako to zaista izgleda. Moćna država, znaš, veli ogroman prostor, i mi smo tamo, kažem, otišli u jednom trenutku na 2 meseca na jednu turneju, 2004. odmah kad smo se vratili, nakon mesec dana stigao poziv za novu turu od 4 meseca i onda se to, taj interval povećavao, pa smo odišli po pola godine, pa jer ogromna je zemlja, mnogo naših ljudi tamo živi. Mi smo u Ameriku u nakrs prošli nekoliko puta. Nema aerodroma gdje nisam sleteo u Americi. Auto sam prelazio, istina nisam išao istog zapada automobilom, to je već previše, ali celu istočnu obalu sam prokrastario kombijem svirajući, znaš, sve veće gradove, pa i manje, gde naši ljudi žive. Tako da je tamo, kažem, sve to ona zadržala 10 godina, skoro 10 godina, jednostavno zbog tog obima posla. Jednostavno su mi ljudi često pitali šta je sa svojačom kad bih došao u region ovdje, odsvirao nešto kao skut, gde su se vi kao raspali, ne, mi radimo punom parom, ali nismo tu. Da. Tako da je to, znaš, interesantno. A i taj boravak tamo, eto, imao je iskustvo veliko. Da, kada govorimo o nekim pričama novijeg datuma, ne mogu a da ne pomenem veliki projekat koji je izazvao velike simpatije publike, a zove se Tvoje lice zvuči poznato, gde si bio pozvan da nastupaš u jednoj sezoni i to je bilo veliko iskustvo za tebe, obzirom da si pevao sve i svašta i brojne pesme koje uopšte nisu tvoj fani. Psihološki moment, znaš, učestvovao u takvom show programu. Trebao bih ja da radim nešto što nikad nisam radio, da se preslačim, oblačim, maskiram, plešem, pevam, svašta, imitiram, ja to nisam radio, naravno, u životu. I posle nekih pregovora s produkcijom koji su trajali možda i mesec dana, ja odložim neko putovanje za Ameriku i uzmem učešće u tom show programu koje je trajalo 4 meseca. I to je rad svakodnevni, gde se svaku nedelju sprema nova emisija i veliko iskustvo. Ja sam to shvatio kao profesionalnu obavezu. Šta ti je bilo najteže? Najteže je bila prva numera, najteže je bilo prvi put, a prva numera je bila da ja budem Celine Dion. Znači, treba sad da se presvučem u ženu, da se šminkam, stavljam, i to je zaista bila, psihološki bio pritisak. I hodao u štiklama. Da, i to najveće koje imaju, znaš, veće nisu imaju, 45. Ispada da je to jedan strašno zabavan show, i da je to imalo strašno dobar prijem kod publike. Niko to nije shvatao. Jedno su ljudi su to prihvatili sjajno. Mi je bilo im interesantno, zabavno, smešno. Poslije prvih nekoliko tih snimlja počelo i nama da bude interesantno, strašno. Bilo je napornih numera. Bilo je opet zahtevnih numera gde se ja treba da izvedem striptiz, neki full monty. Pa ne znam, Rocky Horror Picture Show gde sam ja u 4 minuta bio 3 lika. Jedan muški, 2 ženska, sve se to radi.
velika je ovaj produkcija, puno ljudi radi na tome. Idemo sada do tebe kući, pozvao si nas kao dobar domaćin da govorimo o porodičnim, da kažem, porodičnom životu, da govorimo o porodičnim vrednostima i da upoznamo tvoju porodicu i tvoju drugu stranu ličnosti koju možda ovako šira publika i ne zna. Da, naravno, ja sam odrastao nedaleko, rođen i odrastao nedaleko, nedaleko odavde, na Male Vage, kod Honske kapije tačnije, tu sam rođen i ovaj, kao što znaš, ja sam išao u Stanislav, pa ekonomska, tehnička, znači neka standardna priča, ovaj, ja sam, znaš, kraj u kom si rođen, ti osmini su te ovaj, lipe u koloniji, stara radnička kolonija kroz koju sam išao, dok bih išao do škole, ostale u najljepšem sećanju iz detinjstva. Tu smo se igrali, ovaj, tu smo odrastali, tu smo svirali gitare, u koloniji jedogli, prelepivan period, meni je žao što je malo toga sačuvano, sad je tamo nikla ogromna, ogromni tržni centar, porušene su one stare barake. Volio bih da se čuvaju bar deo onih, ovaj, barem nešto što bi možda podsjećalo nekakav, ne mora da bude muzej, ali neka bude jedan eksponat na otvorenom, jedna, možda par tih baraka treba da ostave, poput Sokolane koja je ostala gore da postoji i još par onih građevina iz 1928. Jogi nas je dočekao. Da, da, Jogi je naš zlatni retriver. Jugimac, razmažen i evo ga spava, uživa, znaš, da god smo mi omorali se, znaš. Voliš pse? Pa ja nisam iskreno imao psa, evo, on je pas ko, deci su htjeli da imaju ovaj, psa i onda kao zlatni retriver nam se, ne znam, imali smo jedno neko leglo iz kog je on i on je baš onako i rasni retriver i prvi pas koga imam, ali on je... Ali... Sad je član porodice. Da, da, ostvaren kao roditelj, roditelj dva sina, da. Jedan srednjoškolac, jedan student. Jeste, Nikola studira, on je treća godina likovne akademije u Kragujevcu, a mlađi sin Miloš, on je druga godina srednja. Tako da, ovde da... smo zatekli klavir, pretpostavljam da je to klavir tvoje supruge. Pa da, da, pošto moja Jelena predaje muziku, ovaj, radila u skoro svim školama u gradu, trenutno je ovaj, već... evo, 15. godina od kako smo se vratili iz Beograda, smo jedno vreme živjeli tamo, radi u Svetom Savi, predaje muzičko i on je zaista dobar pedagog, deca vole i ona deca uči, kažem, klasiko, ja ih jesu učim da, reci mi, jesu deca talentovana, jel sviraju, pevaju? Jesu, zaista, ovaj, pretpostavljam da imaju na koga, ali nisu, osim što se bave s hobija muzikom, znači sviraju malo gitaru, malo klavir, ovaj, nisu recimo krenuli nekim tim ovaj, putem, ali nisam ni ja na tom insistirao. Nikola studira slikarstvo i on se na neki način eto, u toj umetnosti našao. Miloš, vidit ćemo. Da. Dobro, kako si ti privatno, Čipi? Šta voliš? Pa, ljudi koji me znaju, ja sam u stvari vrlo poučen lik, znaš. To, na Bini to izgleda sasvim drugačije. To je posao i ti izvodiš neki svoj show, pevaš svoje pesme, a privatno miran, poučen naš lik. Da. Osim dobrog glasa i kvalitetne muzike koju si prezentovao tokom cele svoje karijere, tvoj zaštitni znak je kosa. Si šišao nekad kratko, sem u vojsci? Samo u vojsci, bravo. To je, znaš, to je jedine ono, kada sam mogao, sam bi imao nekako najdužu kosu u razredu i u školi. Roditelji mi to nisu branili, mada u nekim periodima bila su neka druga vremena, pa je to bilo, duga kosa je bila kao, znaš, ozbiljan propust u školi, imao sam ja zbog toga malo i problema da me ono izbace sa časa, pa ide na šišanje, ovo ono. Međutim, ja sam bio dobar đak, ono što se nekad, ja ne znam da li postoji dalje Vukova diploma, znaš, kao ja sam bio Vukovac, znaš, i onda sam kao takav... Znanje te štitilo. Da, štitilo me, da, ne mogu da me baš... Ali jeste bilo kao, duga kosa se nije uklapala u mnoge... U kompletnu priču o zemlji, jel da? Da, da, u to vreme, a danas već potpuno drugačije. Šta znam, eto... Ja sam, kažem, samo u vojci bio kratko pošišan i kada bih došao na odsustvo, ljudi koji su me godinama poznavali, kad bih stao pored njih, me ne bi prepoznali. Da. Kaži mi, zašto si ti Čipi? Pa to je nadima koji sam nasledio od brata. Morali biste njega da pitate. Samo sam ja poznati i postao Čipi. Da. Neki su te zvali Panta u školi zbog prezimena. Pa da, to sam čula. Pantović zvonko, da. Dobro, kaži mi, kako ti sebe vidiš u nekom budućem periodu, šta...
verna publika može da očekuje. Teško je ponoviti decenijski hit Vino crveno, koja je stvarno bila pesma koja je zapalila celu zemlju i region, i hoće se to ponoviti. Pa teško, ja bih voleo da imam hit takvog formata ponovo. To se valjda možda jednom desi u karijeri i to je sve pomalo slučajno. Ta pesma je, ne znam nija kako se pojavila, vidio se nešto iz Zezanje, pravili nešto za jedan festival i ovo ispalo je da je decenijski hit. Radimo nove pesme i ja ću nastaviti da radim ono što najbolje radim, znači osvajači rade punom parom, bit će nekih novih pesama, puno sviramo naravno, jer mi neko spadamo u onaj krug bendova koji dosta radi, koji ljudi rado ovo da čuju, daj na trgu, daj na festivalu, daj na koncertu, tako da nastavljamo dalje. Nema moj posao, naš posao, posao umetnika, nema ograničenje što se starosne granice tiče, znaš, tako da ja očekam da ćemo još dugo, dugo svirati dobar rock and roll. Da, reci mi, pred kraj ove emisije moram da te pitam, ti odeš iz Kragujevca pa se vratiš, kako ti izgleda Kragujevac, se promenio? Kragujevac se strašno promenio, ja znam par momenata, recimo otišao bih u Ameriku, proveo 4 meseca i onda iznad moje kuće plaza 100 metara je sagrađena. Ja kad sam došao s jedne turneje, vidio sam ogromnu rupu. Ja sam se uplašio kad sam, ja sam mislio da to nikada neće da napravi. I znaš šta, imamo istoriju, barem u našoj državi, znaš, nekih promašenih projekata, pa ne znam, mislim, nije lako, znaš, nešto stvoriti u državi koja je i dalje u tranzicionom periodu i tako dalje. Kad sam video ogromnu rupu gde su kamioni bili ovolicni u koloni, ja nisam mogao da verujem. I onda sam opet otišao na put, naravno, nekih nekoliko meseci, ja sam stalno na putu, i kad se vratio plaza, znaš, kao, ja zaista sam mogao da vidim kako se grad transformiše. Jer bih odlazio i dolazio, 3 godine sam živo sa porodicom u Beogradu, pre toga i duže, jer mi je sva posao bio tamo. Tako sam ja, kažem, baš lepo mogu vidim kako se Kragujevac tu menja. Ide na bolje, naravno, i mora da bude bolje. Šta ćemo, mi moramo i tome da se nadamo. Istina je da je grad napredovao, bolje nego što je pre bilo i bit će još bolje, nadamo se. Htela sam još nešto da te pitam, prosto kad govorimo o onoj drugoj strani ličnosti koja je manje poznata, ti si nekako uvek u farmericama, spensericama, tu su kožne Texas jakne i tako, jel si nekada nosio kravatu i recimo odelo, si bio u tom izdanju? Naravno, ne govorimo, tvoje lice zvuči poznato, nego ovako u životu. Naravno, kada je prilika za to, znaš, postoji dress code ponekad kad moraš da, znaš, ako je snimanje nekakve novogodišnje emisije, znali smo da stavimo leptir mašne, ali kravatu i odelo onda kada je zaista prilika za to, na svečanosti nekoj, na proslavi, na... Se dobro snalaziš u takvoj garderobi ili ti je to onako malo uštavljeno? Ne. S obzirom da je opet moj posao vezan za transformaciju, meni to najmanje ne smeta. Možda što sam visok, pa još to ovako dosta lepo izgleda. Je li ti visina nekada diktirala da uzmeš košarkašku loptu i da ideš na teren? Ne, nažalost, ali volio sam košarku. Jedini sport koji sam zaista volio, kojim sam se bavio, ako sam se ičim bavio, a ja nisam neki sportski tip, je bila košarka. Jer smo u koloni imali onaj jedan teren, pored Sokolane, u kojem je stalno bila gužva. Znači, tamo dođeš i igraš kao trojku, naš basket na jedan koš, i ako izgubiš jednu partiju, čekaš onda na red, znači, tako je bilo nekada. Ja sad prođem kolonima kroz koloniju i vidim onaj teren prazan, znaš, to je jednostavno bilo nezamislivo kad smo bili klinici, srednjoškolci, to osnovci, tu se čekalo da dođeš na red na basket. Pa dobro, demografska slika Srbije se promenila. Pa možda i to, sad su klinici malo i vezani za kompjutere, mi smo imali muziku, košarku ili fudbal, i otprilike to bilo to. A sad klinci imaju daleko više mogućnosti, a verovatno najeksploatisaniji, znaš, taj medije, društvene mreže, kompjuteri, tako da klinci, nažalost, mnogo vremena provode unutra i za kompjuterom. To, mislim da bi to trebalo malo, znaš, drugačije. Jesi ti na društvenim mrežama? Redko, ja zaista redko. Ja Facebook imam 2 godine jer su me nekako uverili da ja to treba da imam, znaš, malo zbog fanova, možda ljudi vole da znaju šta se dešava sa svojačima, sa čipijem i tako dalje. I
Uđem povremeno, otko znam, odgovorio neki zahtev za prijatelje. Čuvaj se hakera. Pa dobro, o meni se puno toga zna, tako da hakeri ne znam šta bi hakovali, znaš. Kao kad su me zvali za nekakvu učešću u nekoj emisiji, pa kao producent kaže, pa ne mogu broj telefona kao ti nađem. Ja se izabezekam, pa drugo, kako ne možeš da nađeš broj telefona, pola država ima moj broj telefona, tako da. Posao je tako. Dopada mi se što se uvek javljaš, tako da smo se lako dogovorili za današnju emisiju. Hvala ti puno što si gostovao u ovoj emisiji. Hvala tebi, hvala televiziji, baš mi je bilo zadovoljstvo. I meni takođe, želim ti sve najbolje u budućem životu, profesionalnom i privatnom, i hvala još jednom na učešću u Sugrađanima. Hvala vam. A hvala i vama što ste i večeras bili uz Radio Televiziju Kragujevac. Narednog utorka, zanimljivi gosti, naravno svake nedelje od 20 sati, samo na programu Televizije Kragujevac, upoznajte naše Kragujevčane kroz emisiju Sugrađani.